oktobru je magazin Digital obeležio mali jubilej, 100. broj. U trenutku kada se pojavio na tržištu, u Srbiji je već postojalo nekoliko etabliranih IT časopisa, ali je Digital uspeo da se nametne čitaocima po kvalitetnim prikazima i detaljnim testovima. Pa prošlo je nekih 9 godina, faktički nije celih 10 zato što izlazi 11 brojeva godišnje, tako da nismo još na 10 godina, ali 10. godina izlaženja je u toku. Pa početak, kao i svaki početak, je bio jako težak, mada kažu prvih 100 brojeva je najteže, posle toga je lako. Bazirali smo se na hardveru, na zaista istinitom i objektivnom izveštavanju o hardveru koji zaista i testiramo i u startu smo imali pozitivne reakcije, tako da je posle toga išlo u prirodnom toku. Jako puno toga se desilo u IT biznisu u zadnjih 10 godina, znači potpuno jedna dinamična industrija u kojoj se sve i svašta dešava, od uspona smartfonova preko notebookova koji su svakim danom sve manje i sve brži i brži, preko procesora, grafičkih kartica koje postoji zaista neverovatno brze i moćne. I nažalost još uvek softvera koji dalje kaska za njima, to i dalje imamo kao tendenciju, ali ja verujem da će i to doći na svoje mesto. Veliki broj saradnika ovog časopisa su karijere nastavili u domaćim i stranim IT kompanijama. Većina ljudi koji su radili u Digitalu najčešće završavaju u nekim stranim predstavništvima i na interesantnim položajima, jednostavno zato što imaju vrlo široko znanje i dijapazon znanja koji stiču u Digitalu radom, jer kod nas svako može da radi maltene sve i u takvoj situaciji stvaramo kadrove koji su jako kvalitetni pre svega za bilo koji drugi posao u IT biznisu. U jubilarnom 100. broju čitaoci će moći da nađu retrospektivu najvažnijih članaka i tekstova iz prethodnih 100 brojeva. U 100. broju mogu da nađu pre svega tekstove koji se bave retrospektivom zadnjih 100 brojeva, koji su zone koje nas definitivno prate zadnjih 100 brojeva, jako interesantni, pojavljaju se slike i detalji iz zadnjih 100 brojeva i to predstavlja na neku ruku i sažetak cele te industrije za taj period. Pored toga velika nagradna igra sa jako lepim i zanimljivim nagradama. Naravno, prijavljivanje je na sajtu www.digitalonline.rs, gde je anketa u kojoj može da učestvuje svako ko kupi broj Digital. Za budućnost planiramo sledećih 100 brojeva, znači da stignemo do 200. broja sigurno. U 101. broju za sada još uvek nemamo iskristalisano šta će se sve pojaviti, ali očekuju se neke promene po pitanju pre svega mobilnih uređaja i još nekih stvari za koje još uvek ne sme da odam. Povodom ovog jubileja, časopis Digital je organizovao i nagradnu igru, a više detalja možete naći na adresi www.digitalonline.rs.